Olivera Ivanovića dugo poznajete, dugo ste sarađivali sa njim, bio je vaš lični prijatelj. Kako ste vi doživjeli vest o njegovom ubistvu? Prvo nisam mogao da verujem šta... Da će ovo uopšte da se dogodi, da se dogodilo. Mada od trenutka hapšenja Olivera Ivanovića, zatim paljenja automobila, sve je bilo, nažalost, u opticaju. Često sam ga pitao šta ćeš više u Mitrovici. Šta ćeš više u Mitrovici, jer... Šta vam je on odgovarao na to pitanje? Znam da vam je teško i hvala vam što ste došli, uprkos tome što ste nam i sami rekli da vam je jako teško da pričate o tome. Evo, da li će vam sada biti lakše ili teže da vas pitam kako i od kada ga pamtite, kako i kada, ako eto možete da se prisjetite tih dana, tih godina kada je Oliver Ivanović i ulazio u politiku i pamtite ga i znate ga još iz tog perioda, 90. godina. Da se vratim na ovo prethodno vaše pitanje, to je bila jedna neobična vezanost za grad koju ja iskreno nisam razumeo da vam toliko zla čini, a da vi uprkos tome ostajete da se borite. Uhapšen je na pravdi Boga, a sada je i ubijen. Ispada da je bio slobodniji u zatvoru i sigurniji nego na slobodi. Tako da svaka priča je sad apsolutno suvišna. Suština je ovde da li će se otkriti onaj koji je ubio Olivera Ivanovića ili ne. Jedino je to važno. Ako je uopšte više išta važno.